14, 15, 16, 17, Каперлеđu li proći? 18. Ajde, u moćno ime Isusa Hrista van iz njezinog tijela. Ajde, svako prokletstvo, svaka crna magija i sva negativna energija u moćno ime Isusa Hrista, ali Isus vam naređuje. Isus vas isćeljuje, jer On je taj koji vam sudi, dragi Bog. Ajde, vani, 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 u moćno ime Isusa Hrista, u moćno ime Isusa Hrista, u moćno ime Isusa Hrista, vani iz njezinog tijela, izlazi zlo. Isuse Hriste, tebe prezivam, pređi preko moje tijelo i uđi u njihovu dušu. Isceljuj ih, oslobodi ih. Ajde zlo, izlazi iz njezinog tijela, vani. Ajde, vani, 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 u moćno ime Isusa Hrista, u moćno ime Isusa Hrista, vani iz njezinog tijela, ajde. Sva negativna energija, svaki demon, svaki džin, vani, sva nečista duša.